I danas su pojedine Nišlije slobodan praznični dan provele sa društvom ili porodicom na nekom od niških izletišta. U šetnji, igri ili pripremajući roštilj, ove kadrove zabeležili smo na bubnju. Ste ovde? Sa društvom. Obično izlaze na izlet prvog dana prvomajskih praznika, odnosno jel kad svi obeležavamo prvi maj praznik rada, vi ste izašli 2. maja. Pa za praznik rada naš drugar Pajić je trebao da radi, znači, pa zbog toga nismo mogli da izađemo. Znači, pa smo odložili za 2. maja, to što smo mi, hoće i onda bude uključen. Kako ste se organizovali, ima roštilja, ima sokova? Fenomenalna organizacija, znači nikad bolja. 2. maj, taman, nema niko, znači tu sve full, lepo, ima malo ljudi, ono, ali sve super. Sve ima super. Malo oblaka? Pa ima, pošto. Ne plašite se kiše? Ne, to malo postoje. Jete i danas? Pa jeste, ba to jeste. Valjda i danas, ja ne znam, valjda drugi dan, valjda. Ne znam kako je to običaj. Jeste bili na izletu i prethodnog dana? I juče sam bio, da. I danas. Jel vam lepo ovde u prirodi? Ne, ovde sam dolazio više puta, kako nije lepo, ba to. S kim ste ovde? Pa sam sam. Sam sam, sad ću za, ja sam u penziju, znate. Skoro sam predao, ne skoro, predno 15-20 dana dobio sam rešenje glavno. I mislim tu da dođem da ispečem prase, pa tu. A izašli smo malo da prošetamo sa decom. Je li vam prijatno ovde? Da, ovde je super. Jeste često na bubnju? Pa skoro svakog dana. Kako planirate ovaj dan? Pa šetnja posle sa decom, obaveze i tako, ništa posebno. Tri ekipe javno-komunalnog preduzeća Medijana jutros su obišle izletišta. Posle 1. maja sakupljeno je oko 15 metara kubnih otpada. I ove godine izletnici su koristili kese za otpad koje im je podelilo ovo javno-komunalno preduzeće, tako da je, što se tiče higijene, situacija na niškim izletištima znatno bolja nego prethodnih godina. A povodom pobusnog ponedeljka mnoge Nišlije danas su izašle i na groblje, zbog čega je tokom prepodneva zabeležena velika saobraćajna gužva u pravcu prema novom gradskom groblju.